prošlo je da će kao što vidite ljudi, novi video od Crnca iz Polskog nadla, znači da radimo tajni agent izazov. Znači, vratio se onaj kao kofer, tajni agent, kofer, vjerojatno znate šta mislim, onaj kao što puca turret. Tako da ćemo pokušati da dobijemo kill sa time i da budemo tajni agenti. Također onda ćemo pokušati da pokupimo i medalju. Ako uspimo da nađemo. O, gore lik. Znači, ovo burst SMG nisam skonto. I također pričamo o novoj sezoni, znači uskoro stiže Season 2, Chapter 5, tako da znamo već neke informacije. Znači, krenut će ljudi da pada, to jest ne da pada, krenut će da puca zemlja. Znači, bit će zemlja tresi kao i pre, ne znam zašto uvek to rade, ali sad oko već dosta puta su to isto radili, ne znam zašto, ne znam kako, ne smisla nešto novo, ali da. Znači, bit će opet zemlja tresi i onda će biti kako se da, ovdje zapravo boss. Biće zemljotresi i onda će se pućići zemlja, ne znam šta će desiti, vidjet ćemo još, ali da. Znači po 50 puta to će desiti, dobro šta se radi. Čekaj, imamo opet opet. Vidi, damo skill, damo skill, damo skill, damo skill. No, no, don't kill, don't kill, don't kill, don't kill, don't kill. Oh my god, uvek se nahiluje lik. Okej. Ima ovdje sad ovih botova milion, tako da njih moramo ubiti prvo. Okej, ovaj gun je jako dobar zapravo, tako da... Dobro što smo ovo pronašli, nisam ovo pronašli, bilo bi zapravo mnogo teže. Opa. Dead. Nikad ne koristi snajper, ali uspio da ubijem to lik, tako da nice. Nemo sve kako ćemo ovo to da ubijemo. Gdje je boss? Ne, niste da se freaking spustim. Sad već kasno. Moramo ubiti sve ove botove. Jako su opet ovi botovi. Dead. Okej, dead. Nice. Nema šta uopšte imao, ne znam ni šta veliki ima. Auto, shotgun i... Trebalo da imao, mislim, drumgun, tako nešto. O ne, nema. O, izgleda dropa drugačije. Govori li? Oh my god. Nije mi ništa velodno. Ok, moram prvo da iskoristim ovo. Bandage. Ok. Moram sad nahilovati. Zato što ovdje nemam pojma da li me gađa. Robot da li me gađa. Znači nemam pojma ko me gađa. Ali također imamo safe, tako da je to trebam da pokupim. Ne znam zašto medalju mi ne da uzmem. Vidite i dalje ima koliko ima freaking ovi robota glupih. Oh my god. Još jedan robot. Uo, ima ovaj scope na shotgunu. Da li mi se to sviđa, nemam pojma, ali... Mislim, već na shotgun ne mogu da ga... Mislim, mogu ga zapravo skinuti, ali... Iskreno, ne da mi se skine sada. Ne znam da je ovaj. Ne znam da li ovo zapravo poveća range, zato što malo je čudno da ima takav scope na shotgunu. Čekaj, sam uzeo već medalju. Okej, ja sam uzeo medalju. Mislim da mi nije dalo da pokupim, ali okej, uzeli smo medalju, tako da imamo sada Seth. Ovude se ulazi. Give me. Imam medalju, imam. Imam mislim ovo. Za sad, znači, taj mitik. Zašto, prošli game sam isto freaking ubio njega i onda sam ubili ovi njegovi roboti. Tako da mislim... Imam osjeća da mi je dropao drumgun, ali možda sam, možda sam polud, možda sam nisim dobar, tako ne znam, napiši u komentarima. Ali dalje, znači, to će biti, također, tema izgleda će biti kao stara Grčka, kao Ancient Greek. To je Ancient Greek, zato što ljudi, znamo već da, mislim, na mapi možete vidjeti već kako izgleda mapa, vidite da ima starih onako delova, izgleda sve dosta staro. Tako da, ne bi čudilo uopšte, ne znam koji bi bio collab skin za to. Nema nikav anime, baš kao stara Grčka, tako da... Mislim, ima, mogu naći sigurno anime, ali nema nijedan koji je baš onako popularan, tako da ne znam, ljudi, Attack on Titan, to se dešava u prošlosti, tako da, ljudi, ako bude još jedan Attack on Titan, ja se uopće ne bi želi. I dalje nismo našli item koji nam treba zapravo. O, da vidimo šta ovdje ima, lol, da mi upgrade ovo. Šta uopće možda dobije? Nemam pojma šta su ove stvari. Šta ovo, suppressor, muzzle, this is recoil. Nema tliki recoil, tako da uzet ćemo ovo. Svako ne trošim gold. Onda možda uzemo i ovo, increase
Have fired this time to ADS, improve ADS recall spread. Ok, kupit ćemo to, to mi zvuči najbolje. Increase magnet capacity, reload speed, uzet ćemo capacity. Znači, skoro ćemo ga upgradati. Common, koji si ja king? Common upgradem ljudi max. Ja sam glupan. Scope, e sad nemam pojma ovdje koji je scope najbolji. Mislim da je ovaj. Nemam pojma. Nemam ili pojma, nemam pojma, ali ok, uzao sam ovaj. Nemam ja ovo neomiljeni, ali dobro, ne veze. Bukvalno sam vidio na slici koji je, ali ne znam što sam kupio. Koga briga ljudi, potrošili smo malo golda, eto. Kad nikad ne trošim. U jednom gameu malo da istrošim. Nadam sad da mogu da ga upgradim negde, da mi nas ne CV, da ovo potroši 300 gold na freaking CVR. Ali da napišite ljudi šta mislite, koji anime, dobro ne mora biti naravno anime. Ali šta god drugo, ljudi, ali nije hype. Anime skinovi su najviše hype, ja mislim svima, ne samo meni, mislim da i vama isto najviše hype anime skinovi. Samo zašto onako toliko puno ljudi je kupovalo i Naruta i sve te stvari. Tako da mislim to najbolje prolazi. Ali naravno ne mogu kupovati anime skinove, ne mogu kupovati licencu konate svake sezone. Nema toliko anime i vjerojatno nema toliko popularni koje ću zapravo da prodaju. Tako da možda bude neki Marvel film, ko zna. Ali nazad nešto hype. Ili možda čak neće biti collab skin. Ne znam, to dugo nije bilo tako. Mislim dobro. Ove zone imamo Peter Griffin, a Peter Griffin nema veze sa mapom. Tako da možda zapravo... Prvi put ovdje zapravo da sam ušao. Tako da možda zapravo bude samo neki random skin, ko zna. Ninja Courier smo već dobili u ovoj sezoni, tako da to neće biti. Ne znam šta još. Većina stvari je onako popularnih i već u Fortnite, to je fora. Ne znam šta još mogu da ubace da... Da onako zove... Da bude kao novo. Kako da kažem. Nintendo stvari jedino. To nijedno nismo dobili, ali to je i očekujem da nikad neće ni biti. Ono, Super Mario, Pokemon i tako te stvari. To ljudi ako ubace jednu Nintendo stvar, ljudi GG je. Znači bukvalno je GG, čekaj da to mogu da hitam nikad. Lol. Jer ljudi ako ubace jednu stvar, znači Nintendo hoće da proda licenci, Nintendo hoće da bude u Fortniteu i to je to. Ajde, hit ga, please. Ja svako healom, tako da. Svako imam free heal. Please, toliko je low leak. No. Toliko je low. Oh my god. Voz dolazi ko mene, ali... Ga voz sad ubije, ja nisam dobio kill za to. Come on bro. No shot. Ok, da imamo tamo što je bilo od loota. Treba nam bolje loot, imamo bukvalno jedan mitik i dva siva gana, what the fuck. Užas. Tako da da ljudi. Vidjet ćemo šta će biti. Za sada imamo nikve likove, ali ako ubaci jedan Nintendo, to će biti baš hype. Osim toga, ne znam sad baš nikoliko Fortnite ljudi igraju. Ono, igra se, dosta vas sad gleda zapravo poslije vremena klipove, ali... Da, nemam pojma, nema sad jedna baš neka igrica toliko popularna. Tako da ono, okej, evo ga ovaj užasni item. Oh my god, konačno ljubič sam našao. Ovo mi je prvi put da koristim nešto više od plavog. Znači, plavo je najviše sam probao ovom gunu i rekao sam ljudi, uvek govorim u klipu. Hoću da probam bolje, hoću da probam bolje i nikako da probam bolje. Konačno. Konačno, takim bolje. Okej, da pojedemo ovo. Snakilujem. What the fuck, neko me bountija. Opa. I gledali smo našli ko me bountija, lol. Zašto me ne healuje medalja? Me healuje samo do 50 ili nešto. Možda, ako imaš jednu medalju, hilo samo do 50. Ajde, popim ovo sve. Snahilujem ili ima još? Vidim da je ovo lik. Ok, nemam pojma gdje dakle me gađao. Imam dva shockwave, ako treba da se rotiram brzo. Idemo ovdje. I onda je odavde gađao i onda umro. Ne znam što se desilo. Pa čekaj. Uvijek ćemo ovaj fish. Popit ćemo fish i onda ćemo uzeti ovo 3 biga. Oh my god. Da, 2 biga zato što jedan sam kliknuo i onda je popao. Oh my god.
U tim situacijama to zapravo nije dobra stvar što gledamo popoje. Ali osim toga mislim, to je izgleda, mislim onako... Ima previše prednosti, konate da se pomeraš dok shieldaš. Nego ta jedna situacija, bukvalno to je jedna situacija gde je zapravo smeta. Ajde vidimo. Ne znam, i dalje ova mapa, ne znam ljudi, volio bi neko da promene, zašto ova stara tema i ovo sve je ovako realistično, ne znam, ne sviđa mi sliko. Ali znamo da će doći OG ove godine opet, tako da vidjet ćemo onako opet stari Fortnite će biti. Ne znam da li, ne znam opravo koliko će biti veli hype. Naravno, bit će hype, ali samo ne znam koliko će biti veli hype. Da li će biti blizu prvi put kad se vratilo? Možda neće, možda hoće, ne znam. Ja mislim da će opet igrati, tako da ono. Vidjet ćemo da li će raditi opet pred novi chapter ili šta će raditi, ne znam. Ali izgleda da će sada chapter biti po 5 sezona. Što možda nije toliko loše zapravo. Ajde popamo ovo. Brat mi ne vredi, ali ajde. Ali da, znači... Prošli chapter zapravo bio samo 5 sezona, mislim. Tako da može sad biti sezone... To jest može chapter biti samo 5 sezona. Što možda nije loša stvar, zato što onda ćemo dobiti više mapa, ali ne znam. Onda nikad nijedna mapa, onako ne zapamtiš nijednu mapu, kako da kažem. Nijedna mapa ti ne ostane u srcu. Kako onda te šta mislim. Onako OG Fortnite su imali... Koliko? 10 zona bukvalno i to su bile dugačke zone. Tako da svi su onako zapamtili sve na toj mapi bukvalno, da mi pokažeš sliku zna bijelo gde, tako da... Ove novije... Nije uopšte tako, nije ni blizu zapravo. Da mi pokažeš sliku, nema šanse da pogodim. Mislim, ono, ima šanse da pogodim, ali onda te... Mora biti neka lokacija gde baš ono znam. Chapter 2 mapu vjerojatno isto znao, ali posle toga... Ne bi znao ni koji je chapter. Realno, pokažem 3, 4, 5, ne bi znao koji je chapter. Sve isto izgledaju. Ali ne znam, možda vam drugačije. Nemam pojma. Samo otvara, ok, da se stvorilo. Malo se iskreno dosta opa, sniper. Ko me frikin hit? Snipa. Gde sad bežiš kidu? Brzo reload. Nooo bruh. Ko me gađa s leđa? Kako mi je pobjegao taj? Oh my god bruh. Što se to čuje. I dalje nismo našli freaking onaj kofer. I dalje ljudi moram da pronađem. Da bi ovo zapravo bio tajni agent izvod. Please da mi samo bilo gde na pod, ne moram da bi kill. Nemam pojma koji su to zvuci, šta se uopće dešava. Nešto... Neka struja, nemam pojma šta je lik radio. Oh my god! Ovde je. Ok, dead. Please, ne, nadao sam da će imati. Šta je ovo? Šta tvoje ovo? EMP stealth camo. Oh, to je to ljudi, vtf, ovo nisam ni znao da igrici. Okej. Ok ljudi, ovo se računa je tajni agent izazov, baš mi briga. Ovo se računa je tajni agent izazov. Zašto bukvalno sam nevidljiv. Ok ljudi, spasio sam se, ne moram nađem freaking kofer. Kofer taj uopšte nije ni dobar ljudi, užasan je item svako, tako da... Ništa nismo promašili, to što nismo našli. Da, slučajno ovde dole nije. Tu ima neki ljubičiti item, ne? Sivi item. Wood. Ok ljudi, baš mi briga, ovo je tajni agent. Ovo je ljudi taj njegi tizer, računa se. Lol, računa se. To je ljudi pravilo, bukvalno izmišljeno pre
bukvalno sekunde kad sam vidio ovo, ali baš sam briga. Zato što prošli game kad sam umro od freaking bossa, našao sam ga odmah na početku i s time sam zapravo bio ubio bossa. Ali sada kako se zove, kako iz ovde. Come on bro. Da mi je dobro zapravo brže ili nešto. Odmah mi skinuo zone. Nemam pojma ni gde se ovaj item nalazi, ovaj. Prvi put imam ovaj, nisam da je postao. Ali cool. Ajde brže. Okej, tu napravljamo nekoj, please. I dalje volim nađem kofer, samo ljudi ne bi bilo kasnije kao Cine Fake Shop ono, ali ako nađem baš brega. Ako bi ljudi vidim game bez kofera, nema šanse da ne restartujem sad sve, zato što nisam freaking imao neki užasan item. Okej. Ono ga dobro, ne heal, help, šta radim. Please, kofer, budi tu negde, please. Samo da ga nađe, ne moram dobiti kill, ne moram dobiti kill. Kill did nije zav, samo da ga pronađe, aj please. Please on chest, okej, da to nađe. Please on chest, please on chest, please on chest. Ajmo kofer, ajmo kofer, samo da ga imam u inventoriju. Samo da mi je u inventoriju, dovoljno mi je. Okej, još jedan ovaj. Please kofer, please kofer, ajmo kofer, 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 kofer. Ima likova, ali pokušam nađem moj kofer. Ne može se prođi kroz prozor. What the fuck, 1v1? Oh my god, 1v1 ljudi, ja neću naći kofer. Istano, popuću ovaj nevidljivo. Ne znam ni koliko ovo traje. Please, kofer, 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 oh my god, bro. Ok, zapravo imamo luta. Evo. Legendary Burst SMG. Pokupit ćemo, čekat ćemo da mi se opet napuni ljudi, eto. Tajni agent izvao ljudi, moram samo ubiti lik s ovim, baš briga. Lik tu. Ali ovo nije toliko ni nevidljivo. Ajde, ajde, 13 sekundi, oh my god, lik ima puno medalje. Vidim već da lik ima puno medalje, vidim koliko ima mali krug na mapi. Ajde, više, napuni ovo. 3, 2, 1, hvala. Da mi vidio ovaj backpack, vidi kako malo backpack baguje. Kad nemam pojma koliko je zapravo vidljivo. Da mi vidi. O ne, ističe mi, what the f. Možda je to slabo. Ja sam mislim da traje malo duže. Ovdje ima još jedan chest. Moga da ovo nije lootano. On je freaking lootano. Please, kofer! Daj mi samo kofer, ovdje da završim ovaj challenge, lijepo. Ako umrem, ljudi, baš me briga. Oh my god, ne znam mi da kofer, nijedan chest. Još jedan chest, ajmo. Kofer! Come on, bro! Sad me bukvalno trola. Sad me bukvalno trola. Popnu ovo. Tražim ljudi još često, moram naći ovo kofer, ljudi, moram naći. Please. Ako ga ne nađem ovdje, onda ljudi stvarno pokušam. Mislim, tajni sam agent već, kao što vidite, ali... Onda te ljudi. Mora biti još negdje čest. Mora biti negdje čest. Ovo traje veliko kratko. Uđe se nađem šta je ovaj item glupost. Tamo dalje, možeš tamo kofer. Ili ono kofer. Freaking sniper. Niko ne zna taj kofer zašto liko loš item. Oh my god. Ljudi, ne mogu da failam ovako izazov. Ovoliko smo bili blizu, ne mogu da failam. Mislim, ne failam ljudi, ne failam, zašto rekli smo, ovo se računa, ali i dalje, konate. Na početku sam rekao da to je izazov, hoće sad da freaking pronađem, okej. Popit ćemo opet ovo. Nasijem dalje. Sad smo stvarno tajni agent, zato šta da konate. Sad baš tražimo. Jer smo bukvalno nevidljivi. Lik me ne vidi. Lik me ne vidi. Lol, lik me ne vidi. Možda čuje korake.
No, nisam u zoni. Oh my god. Ne, glupi item. Oh my god, ljudi. Okej, rapimo se, baš me briga, ljudi. Glupi item. What the fuck is that? Ne znam da ste vidjeli šta se desilo, ali ja sam iskoristio taj item. Nije me video, nije me prvo video. I onda kad sam teo da svičam u Gunta item, nešto mora da klikne da bi se... I onda 3 sekunde prošlo, on me već ubio, tako da ljudi, GG. Tajni agent izdav, ljudi, probajte vi vašem game, lol. To je taj ljudi poz.